U izolaciju tamo nek smrdite zajedno. Ti sak jebe, vrate, znači ne, kad ne mogu, vrate. Kod Bike, a te ja šaljem ovdje, ta. Ti, Bike. Ali ljudi su tu. To je ekipa. Zola, možeš zamisliti da sam od ulicu, da sam ovo odradio s tom ulicu? Ma šta mi, joj? Više te ništa načini kod mene. Ma šta me može začuti? Golda je lemurica, preventiva radi, rekla 200 puta, nikada, nikada. Će moj tako više se nervira. Nikada. Znam te kako dišiš. Ne. Vidi Miljana što mi poklonila. Dobro, neki. Fino je. Što ja nemam ništa, nemam veći. Trebao bi ja i dala sam jednu neku crvenu i kaže ona, idem ono kad išta dva dana. I ja rekao mu, nema veze, kaže, kupit ću sebi, u stvari ne trebam. I rekao mu, nema veze, poklonim mi tu crvenu. I ona me se seti i kupi. E, to je znak pažnje. Jebeš ti masku od, nego, znaš, paživa je, to ja volim. Ma da. Ne radi se o... Lemurica nikad mršavija. A ja sam ugojio ko veprima. Šte zajedno u budžetu biti sve, da? Šte bolestan. A? Šte bolestan, druže. Nek je Jaško puding pravi. I sutra nek dađe torta, prekstra na Garfieldu. Zol, jaj, kad bude došlo to. Molim te, nemoj da se ljutiš. Daj ti gaće da operam. A gdje ću, ne mogu, neću. Neću, stvarno bi bilo to. A pokazao sam i njemu, neću. Šta? Šta je rekao? Imam gaće Garfield. Šta je rekao? Majke, me ovi dolo. Imao sam nekad majice, neka na gal. A ne, ono sam imao na onu na Tazmanijsku, nema, tu sam tebi dao, Zola. Znaš onu na Tazmana? Jo, tako. Jo, vidi ga Jaško! I piše, gledaj šta piše. Ask me it car, it care. Kao, pitaj me, kao... Vele Murice se malo... Gle, ovdje šta piše. Viš šta ovdje piše? Garfield piše. Jo! Jo, a stvarno bi bilo dobro. A dobre su u gaće, ali ne mogu dati, što ću dati gaće. A staj glupo. Kada te budim, Filipe, ja sutra? Mišun, odmah kada te budim, odmah. U dva, spusti noge, ne vidim čovjek, dva sata. Kad ćeš da pišeš, ujutro? Tebra, nisam ništa zaradio, nisam ludio se bio. Pa kada te budim? Te buš Jaša razumeš kao gosta. Morat ću ga pozvati da zarađem na naruči to. I da baci Garfield jadu. Jel? Kad je ustao večeras. Druže, nemojte mene u ovo da mešate. Da, da, sto puta je rekao kako sramota ovo sve. A i upravo je, jebi ga. Znaš, popravio se. Ne, rekao o meni sa strane, kaj ja, da ne ispadne nešto sad, kaj ja mislim da ga čeka svašta. Rekao, ne znam, rekao, ja se bojim, ja sam mu rekao. To rekao još. Pa ne, pa čovjek pričao, Majo, ali ne... Ljudi misle to na osnovu tvojih nekih postupak, to kako sam ja rekao upušio umeće. Kako bi sam prošli dobro prema njega? Jes, ali ga je spaslo što je ušao Janjuš, pa ti tu malo skrenulo misli i bila, ali ono kasnije, vjerujem. Ali ona zna šta očekivan sa mnom, ona je sa mnom na... Ali ti znaš nju, nema. Da, ali ona, ja sam njoj sve iskreno rekao. To je osoba koja će ustavim svoju garderobu baciti u jezero. Ne, ona druže. Ne daj Bože, kad bi prst stavila na nešto... On je meni ove godine to nešto stvari, ja njemu nisam tako vidi, ništa. Vidi ovako, ona mora znati da ovo sad još malo zajebanjica može biti trajati. Eventualno još jedan do dva dana. I onda, da možemo imati korektan odnos i družine, malo zezanje, lemurice i to. Ništa seks, ništa poljubci, ništa neke stvari. Pa stvarno to mislim. Jer nigdje to ne vodi i to, a i hoće da tim... Nekako malo budeš normalnije. Jesi ti svjestan, care, da ti ja kažem nešto drugarski? Da 80% kući moli Boga da ona krene tebi praviti haos. Ja, a i 100% napolju gledalca želi.